Poput Novosadske i ulica Kralja Petra I u Inđiji će dobiti sasvim novi izgled i to za desetak dana kada se očekuje završetak radova na kompletnoj rekonstrukciji. Prema rečima predsednika opštine Inđija Petra Filipovića, nakon završetka radova u ulici Kralja Petra I u planu je kompletna rekonstrukcija raskrsnice kod Luk Oil Pumpe. Ono što nama preostaje jeste za narednih nekoliko meseci, ukoliko uspemo da obezbedimo sredstva, jeste rekonstrukcija raskrsnice kod Luk Oil Pumpe, čime bi zatvorili jednu kompletnu, jedan ceo segment od ulaska Inđije u Inđiju do izlaska iz Inđije, čime bi saobraćaj bio regulisan na potpuno normalan način. Rekonstrukcijom ulice će u mnogome biti rasterećen saobraćaj u gradu, jer poput Novosadske i ulica Kralja Petra I će imati 4 trake. Pored toga, ulica je dobila novi trotoar, ali i neophodnu biciklističku stazu. Stanovnici te ulice, ali i građani koji svakodnevno prolaze, kažu da su zadovoljni novim izgledom. Lakše da prođemo. To je tačno da je lakše. Lakše i za decu da idu u školu i da voze bicikli i to svega. Čak što više i nama je lakše da vozimo taj kolica s prijaca i toga. Pa dobra je ulica, sređena je dobro, fino. Staza ima i za bicikliste i sve. Meni je dobro. Pored zadovoljnih ima i nezadovoljnih, a njihove kritike se uglavnom odnose na ćuprije, odnosno parking prostor. Zamenik direktora Direkcije za izgradnju opštine Inđija Milivoje Simić kaže da je svestan da u ulici Kralja Petra I ima dosta lokala, ali da projekat nije moguće menjati. Ipak, objašnjava Simić, postoje rešenje i za nezadovoljne. Što se tiče odobravanja praktično uređenja parking površine i javnoj površini, procedura je takva da će se građani obratiti pismenim zahtevom Odeljenju za urbanizam, znači opštini Inđija, i ukoliko budu ispunjavali sve uslove koji su propisani praktično za dobijanje uređenja te javne površine u parking površinu, oni će dobijati praktično i pozitivne odgovore i rešenje koje im se odobrava da mogu urediti taj parking. Inače, kompletna rekonstrukcija ulice Kralja Petra I vredna je 66 miliona dinara. Pored 4 saobraćene trake, trotoara i biciklističke staze, postavljena je i nova javna rasveta.